Jaka je numer taj? Ček malo. Još Dragi sugrađani, poštovani Brusini, dragi gosti, želim da vas pozdravim u ime opštine Brus i da vam čestitam ovaj naš najveći opštinski praznik. Godina smo čekali da ovaj bazen otvorimo koji je u zadnjih 10 godina maltene nije ni radio kako treba. Uspeli smo, zahvaljujući i ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija, da sagradimo ovaj bazen, da ga napunimo i da našoj deci upriličimo i da ovaj objekat imaju, da ostaju ovde u Brusu kao nekad u davna dobra vremena kada je nekad i napravljen. Još jednom se zahvaljujem što ste došli u velikom broju da uveličate ovu našu proslavu, a ova tri momka će u znak otvaranja da skoče i da otplivaju do kraja ovaj olimpijski bazen. Neka vam je sa srećom i da se kupate i uživate. Ajde, Lazo, možeš i ti, ajde.